Ja sam, bate. Ako je pao. Da. Tuj. Pao, kurac moj pao. Ode bre. Ej, jebote. Što? Bapi, on nesta ga tu jebote. Pat. A ja ne vidim zeca, ja vidim Siki ga nešto ovako juri. Ja brže tamo već zalazim. Ode pravo k čoke. Evo ga! Gdje? Evo ga ispred njih! Gdje ispred njih? Evo ga, odi ispred njih iz ovoga! Lanja bre! Pa ne bi, ali otišao na više kurac. Otišao na više puta. Ne bi on legao tako da je... Hej majke. Polako Siki tamo, polako. Ide, Sik. Na tebe. Promaši ga. Ode dole. Ne, odatle više. To, Luki, to! Bravo malo, bravo! Bravo! Ja ti kažem bre, ranjen.